Tačno za nedelju dana biće otvoren još jedan sajam naprednih tehnologija u Nišu, a u okviru sajma i sajam zapošljavanja poslednjih dana. Takođe, još jedna zanimljiva stvar desila se u prošle nedelji. Proglašeni su dobitnici prestižne privredne nagrade grada Niša, car Konstantin i carica Jelena. To su dve teme o kojima ćemo ovog jutra sa Mihajlom Zdravkovićem, gradskim većnikom, da razgovaramo. Dobar dan i dobrodošli, gospodine Većniče. Dobar dan, Većniče. E, dobro, ajmo prvo o nagradama. Obelodanili ste laureate, kako se to kaže, dobitnike te nagrade. To je nešto što traje i koliko vidimo, strane kompanije tu zauzimaju udarna mesta. Pa, kao što smo i objavili, dakle, postoje određene kategorije za određene nagrade, dakle, u skladu sa odlukom o priznanjima Skupštine grada Niša, dakle, ovo je prvi put da se ovako dodeljuje, inače je drugi put da se dodeljuje nagrada car Konstantin i carica Jelena za doprinos u privredi, dakle, po kategorijama. Skrećemo pažnju na kompanije koje zavređuju da budu pohvaljene, dakle, kompanije koje su ostvarile najbolje rezultate po statističkim parametrima, ne zato što se nekome sviđaju ili su ovakve ili onakve, dakle, već zato što su ostvarile najveći, odnosno imali najveće zapošljavanje u toku godine, imali najveći neto prihod u toku godine, dakle, imali najveći izvoz u toku prethodne godine, dakle, imali... Naplaćen najviše porez, gospodin Zdravković, tako je. Tako je, dakle, dali su najveći doprinos lokalnoj samoupravi, dakle, lokalnom ekonomskom razvoju i po svim ovim kategorijama. Dakle, stvar je stvarno jednog prestiža, značajna gradska nagrada, ti ljudi stvarno zaslužuju da budu pohvaljeni i to je nešto što je komisija zaključila. Dakle, imamo i u kategoriji novih, odnosno start-up kompanija, jednu kompaniju koja je takođe zavređuje da bude pomenuta, s obzirom da je za manje od dve godine postigla izuzetno veliki... Za manje od dve godine? Tako je, za manje od dve godine. Ajmo da pomenemo. Future Reality System, dakle, kompanija koja posluje kao start-up u oblasti naprednih tehnologija, dakle, koja se bavi prikazom virtuelne realnosti, dakle, u 3D animacijama možete vidjeti određene zgrade, prostorije, dakle, prošetati se kroz njih kao da ste u njima. Mislim, kompanija koja posluje u okviru start-up centra na elektronskom fakultetu, dakle, stvarno za jedan kratak period veliki uspeh je postigla u svojoj delatnosti. Dakle, kada govorimo o kompanijama koja je najviše zaposlila ljudi, dakle, prema podacima, to je kompanija Leoni, dakle, 534 ljudi u prethodnoj kompaniji. Kada govorimo o kompanijama koje su ostvarile najveći prihod po kategorijama, kompanije Visus i Philip Morris, dakle, u kategoriji malih i velikih preduzeća. Kada govorimo o najvećem doprinosu lokalnom ekonomskom razvoju, to je Univerzitet u Nišu, dakle, za svoju saradnju sa privredom koju pruža i svu konekciju koju imaju privrednici sa univerzitetom, dakle, za društveno odgovorno poslovanje Klub privrednika Naisus kao skup uglednih ljudi, dakle, uglednih privrednika na jednom mestu koji su stvarno svojom aktivnošću doprineli da ovaj grad bude znatno bolji i, dakle, u kategoriji najvećeg izvoznika, dakle, jeste kompanija Johnson Electric, dakle, jeste najveći izvoznik kompanije Philip Morris, ali s obzirom da su oni dobitnici nagrade za veliko preduzeće, dakle, odlučili smo da nagrada pripadne drugoj kompaniji po ostvarenom izvozu, a to je kompanija Johnson Electric. Da, čuo sam za duvansku industriju, kada je postala premijerka Ana Brnabić, saopšteno je da, odnosno Philip Morris, sada 40% proizvodnje se bukvalno izvozi, taj trend i dalje raste. Jeste smanjen broj radnika, ali broj para koja se sliva u državnu kasu nimalo nije zanemariv. Svakako da nije zanemariv i svakako da je postojanje jedne takve kompanije kod nas i tekako značajno. Dakle, oni su imali značajne ulaganja tokom 2016. i 2017. godine, dakle, nisu stali sa svojim razvojem, napravili su novi magacinski prostor kod 24.000 kvadrata, značajna je kompanija, tako da mislim da su sve nagrade koje su dodeljene otišle u prave ruke i da će se to još jednom pokazati sutra u 13 časova kada je zvanična dodela u holu Univerziteta u Nišu. E, lepo je to. Možemo da zamislimo period, Mihajlo, kako je to bilo pre 20 godina kad ništa nije radilo, bukvalno, a od velikih kompanija, kada na prste smo mogli da
prebrojimo fabrike sa stotinak i više zaposlenih u Nišu, nažalost. Moram da kažem da kada gledamo i sada u kategoriji ovih većih kompanija, dakle da postoji opet nedovoljan broj i da moramo da radimo, ali kada pogledamo mala preduzeća, dakle da postoji određeni značajno veliki broj kompanija koje su blizu, da kažemo, jedna do druge i koje postoji, koje imaju mogućnosti da vrlo lako pređu u kategoriju velikih preduzeća. Mislim da moramo svi da damo sve napore da pomognemo da one to zaista i uspeju, jer postoji jedan pozitivni trend, postoji nada, dakle, svi imaju neko, da kažem, ne mogu, ajde, svi, ali velika većina ima poboljšanje u poslovanju, dakle, ali mora se još dosta toga promeniti, pre svega u kupovnoj moći i u standardu, da bi i kompanije mogle da idu dalje. Mnogo faktora utiče. Ajde, kažemo, spoljno-političko okruženje. Broj jedan, dobar ambijent u okruženju, dobri izvozni aranžmani, što sa Dalekim Istokom, tako i sa Evropom, gde smo mi. Dakle, ukoliko je država politički stabilna, ukoliko postoje dobre relacije sa susedima, možemo da računamo na izvoz, uvoz, te najminimalnije trgovinske, što se kaže, takse, i da paralelno sa investicijama, odnosno ulaganjima stranih kompanija, postičemo i onog našeg privrednika, malog, srednjeg, sutradan velikog. Dakle, pre svega ako govorimo o konkurentnosti i okruženju, moramo da znamo da u odnosu na ostale zemlje u okruženju Srbija predstavlja stabilan politički faktor i to je jedna od prvih stvari koja interesuje nove investitore. Dakle, kada dođu sa tim predznanjem, dakle, onda ih interesuje geografski položaj same lokacije, dakle, u smislu transporta i logistike sa jedne strane, što mi svakako kao grad jesmo, jer smo na raskrsnici, plus imamo aerodrom sa druge strane, onda dostupnost kvalitetne radne snage, što mi, nažalost, još uvek imamo, ali na sreću po njih, kažem, nažalost, po nas, jer još uvek, iako je ispod 25.000 broja nezaposlenih, još uvek je to mnogo. Dakle, ima to i onda troškovi poslovanja kao takvi i podsticaji koje mogu da dobiju za pokretanje biznisa. Dakle, kada se sve to umiksuje, Niš stvarno predstavlja jednu lokaciju koja je vrlo interesantna i upravo iz tog razloga nam se, naravno, uz podršku države i državnih organa, dakle, i dešavaju ove investicije. Ali, sa druge strane, mi kao grad kroz program lokalnog ekonomskog razvoja pokušavamo da podstaknemo mikro, mala i srednja preduzeća i preduzetnike. Dakle, podsjetit ću vas na mere koje su bile aktuelne do 1. oktobra, dakle, gde su mala, mikro i srednja preduzeća mogli da se jave za određene mere, dakle, za poboljšanje konkurentnosti, za internacionalizaciju, dakle, za zajednički nastup ka trećem tržištu, za saradnju privrede i univerziteta, odnosno naučno-obrazovnih institucija, sa druge strane, i za poziv koji je još uvek aktuelan, a to je poziv za beskamatno finansiranje, dakle, kod izabrane banke Intese, dakle, još uvek se mogu javiti svi zainteresovani za oni koji... To znači podijenimo kredit, otplaćujemo, a kamatu plaća grad. Kamatu plaća grad, tako da. Nije loše, bolje u stvari ne može da bude. Onoliko koliko ste uzeli, toliko vraćate u 12 ili 18 rata, zavisnosti od toga kako vi... Kakvo interesovanje? Dakle, pa ima preko 200 kompanija je do sad negde podiglo te kredite. Dakle, mi smo rekli da smo u ove godine udvostručili sredstvo u budžetu za podsticaje mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Dakle, mi očekujemo da negde do 250 otprilike kompanija podigne ovakve kredite, jer nisu svi krediti isti, kamata jeste ista za sve, ali iznos kredita, pa od iznosa zavisi koliki je broj kompanija. Ali očekujemo da negde 250, tako da svi oni koji su zainteresovani mogu da požure do svih ekspozitura ili filijala Banke Intese i da se tamo dobiju dodatne informacije. Dobro, pomenuli smo te napredne tehnologije. Skoro sam čuo podatak da u jednom poslu koji je napravljen, jedan radni sat programera iznosi 60 evra. 60 evra jedan radni sat. Naravno, nije uvek tako. Priča stara 3 dana. I kažem, šta ćeš prijatelju s tolikim parama? Kave, nije to stalno, to je sad. Tako, kada mora se plati porez jer imam firmu. 60 evra, moj Mihajlo, jedan dan da radim 2 meseca, ja. Eto, to je to, mislim, poređenje radi. Kada smo pre 4 godine
pokrenuli inicijativu i oformili Forum naprednih tehnologija zajedno sa našim partnerima, Regionalnom privrednom komorom, Niškim klasterom naprednih tehnologija, Nacionalnom službom za zapošljavanje i Elektronskim fakultetom. Dakle, mi smo upravo imali ideju da prikažemo i pokažemo mogućnost brzog rasta u oblasti naprednih tehnologija, zato što je to najbrže rastuća grana i grana u kojoj za najkraći vremenski period moguće napraviti najveći pomak, odnosno stvoriti najveći bruto društveni proizvod. Dakle, i sve ovo ulaganja koje nam se dešavaju i u kreativni start-up centar na Elektronskom fakultetu i na naučno-tehnološki park i više namensku laboratoriju koja će se dograditi na Elektronskom fakultetu i povećanje broja upisa studenata na Elektronskom fakultetu koje se desilo i uvođenje informatike kao obaveznog predmeta u osnovnim školama. Dakle, sve su to stvari i prekvalifikacije koje se rade sada preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako je, tako je. Mene posebno... Sve su to stvari koje su negde potekle od tog prvog foruma i koje su sada aktuelne. Ali moramo se pripremiti za to. Moramo pričati mladim ljudima da je budućnost u naprednim tehnologijama. Ali ne samo u programiranju. Imali smo prošle nedelje na Mašinskom fakultetu otvaranje jedne značajne 3D laboratorije. Dakle, sve veća primjena u inženjerstvu naprednih tehnologija je nešto što nas očekuje, ali to moraju ljudi da rade. Dakle, neko mora programirati mašinu, neko mora nacrtati alat. Dakle, nešto. Nije samo ta mašina koja radi. Ti ljudi nam nedostaju. Znači, moramo pokrenuti svest ljudi da se vrate tim tehničkim naukama i elektronici. Dakle, kombinacija elektronike i mašinstva je nešto što je svakako budućnost. Jer je sve veća potreba primjene visokotehnoloških rešenja. U sistemima života, definitivno. Prisutno je, a neko to mora da sprovede, a to su ljudi, a ljudi su najmanji i zato je upravo i cena radnog sata ta koliko pričate, jer su kvalitetni ljudi sve više i više traže i to je posao koji odavde možete da radite za Ameriku. Dakle, ne morate da idete tamo, preko interneta sve možete da radite, isporučite proizvod, kada isporučite proizvod, legnu pare i prijatelj. Kad ovde ljudi ne misle da je to baš tako lako, ti moraš da budeš online na internetu, dakle u svakom času moraš da budeš na radnom mestu, pa neki šef u svakom času zna šta ti radiš, pa da... Dobro, da kažemo, ja sam malo... imaš i pauzu vrlo malu kada možda se udaljiš i ne može niko drugi da te zameni. Dakle, nije baš to tako jednostavno. Slažem se, ali kažem da je... Ali isplativo. Jeste. I tekako. I sasvim je drugačija stvar raditi od kuće ili u nekom prostoru, onako, na tenane, nego... I upravo je i to jedan od ciljeva Foruma naprednih tehnologija, dakle, koji će se od 6. do 8. novembra održati u Oficirskom domu, jeste da nastavimo sa onim sa čime smo započeli, da sumiramo rezultate šta smo u prethodne 3 godine postigli, šta je to što nas očekuje u ovoj godini, gde smo to mi sada digitalizaciju, u oblasti digitalizacije, da li pratimo trendove koji se dešavaju u Srbiji, mi iz Niša, dakle, kako ohrabriti kompanije u primjeni visokotehnoloških rešenja, dakle, to su neke stvari o kojima ćemo pričati, kao i održavanje samih B2B sastanaka koji će pratiti celokupni forum, štandovsko izlaganje, što se tiče sva 3 dana. Drugog dana je 8. ICT forum koji organizuje Regionalna privredna komora, dakle, prilika da se susretnu velike kompanije, ne samo iz Niša, već i cele Srbije, da se vidi koji su to trendovi, gde su te kompanije stale, šta je to što nas očekuje u oblasti te nove četvrte industrijske revolucije, kako je zovu, dakle, gde će se tu lokalna samouprava i lokalne kompanije uklopiti, šta je to pravac, dakle, to je nešto što očekujemo i 3. dana je sajam zapošljavanja, specijalizovani sajam zapošljavanja i sajam profesionalne orijentacije, gde će te kompanije ponuditi nezaposlenim licima zaposlenje u svojim kompanijama sa jedne strane, sa druge strane, naši najmlađi sugrađani, mislim, na osnovnoškolci i srednjoškolce koji će moći da vide šta je to što nude srednje škole, dakle, šta je to što mogu da očekuju upisom od nekih elektrotehničkih škola koje imaju ove smerove ili gimnazija koje se takođe bave time i fakulteti. Sjajno. E, sada čujemo jedno pitanje uživo. Imam ja još jedno pitanje za gosta. Izvolite. U programu ste. Dobro jutro. Slušamo vas. Žiko, se čujemo? Da. Htela bih gospodina Vesnika da zamolim i da me sasluša pažljivo. Već mesec dana u Gornjem Matejevcu, u stvari na deonici Donji Matejevac, Gornji Matejevac, jedna deonica nema svetlo, već ulično osvetljenje, već mesec dana. Deca se vraćaju kasno iz škole. Psi lutalice lutaju, napadaju ih.
obratili smo se distribuciji. Distribucija prebacuje loptu parking servisu, parking servis prebacuje loptu distribuciji. Kvar je, kaže, nemamo trevo da promenimo, strpite se, bit će u toku dana otklonjeno. To tako se vuče već mesec dana. Evo ovako, javit ćete vi nama, ja ću da se zauzmem, da vidim šta je tačno u pitanju, kako je stvar i očekujem da do kraja nedelje nam se javite i kažete dobra veste, evo, zasijalo je ponovo tu. Pešniče, da prokomentarišemo, to jeste komunalni problem, nema problema, veliki problem i nema šta. Javno preduzeće Parking Servis je zaduženo za održavanje ulične rasvete, dakle, prijavit ću evo, odmah po završetku. Evo, ja ću istovremeno da to... Zvaću i nadležne službe, dakle, prijaviti kvar i zamoliti da se to otkloni u što kraćem. I dobro, interesuje me samo, onako kratko, za samim zapošljavanjem posljednjeg dana, to je osmi, to je utorak, sreda, četvrtak. Tako je. U četvrtak, dakle, ne moramo neki CV poseban, kad se kaže poslovna biografija, dakle, to je ono, ime, prezime, gde ste radili, kako ste radili, ne treba da sklapate one rečenice, smatram da bi, ako me zaposlite, to ću, ja ću da dam sve od sebe, to ne zanima poslodavca, bit će to razgovor, jel tako? Tako onako, je. Neposredan, najneposredniji. Neposredan razgovor, dakle, prikupljanje biografije zainteresovanih kandidata, nakon toga sledi razgovor, prošle godine je negde preko 80 ljudi na tom... 80 ljudi, odlično. Na tom specijalizovanom sajmu našlo zaposlenje, dakle, prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, to je stvarno jedna prilika gde se može naći posao. Ajde, imamo iskustva i sa samim zapošljavanjem Nacionalne službe za zapošljavanje u minulih sigurno 5-6 godina i dosta zaposlenih. Ovde će samo da ponovimo biti reč o specijalizovanom sajmu zapošljavanja, dakle u oblasti naprednih tehnologija. Tako je, samo napredne tehnologije. Da čujemo i vas, pa ćemo da pitamo šta je sa, evo već su pitali ljudi, šta je bilo sa onim parama, pregovorima, razgovorima sa ministarstvim u Beogradu, reč je za ostalim platama. Da čujemo vas, halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav, gospodine Žikov. Hvala. Vama kao najboljem voditelju i gospodinu Zdravkoviću. Pa evo, vi ste već spomenuli, teo sam u vezi ovih zaostalih zarada da pitam šta se dešava. Gospodin predsednik je pre 2 godine obećao da će to biti nešto rešeno, međutim, sve više i više se, ništa se ne čuje, ništa se ne dešava o tome. Pošto sam ostao bez posla, a nemam uslova još za penziju, to bi mi puno značilo ni meni i svim ostalima. Kako da ne premostite neki? Šta se dešava o tome, ne znam više šta da radim, a tih 100.000 baš bi dobrodošlo. Hvala i prijatno. Hvala vama, 100.000. Skromne su to, mislim, slažem se. Nije mala para da se razumije, 1.000 dinara vredi, ali kad kaže čovek sa 100.000 dinara bi završio nešto... Svaki dinar je bitan, dakle nije samo 100.000 dinara, možda nekome i milionske su cifre kod nekih ljudi u pitanju. Dakle, mi smo kao grad stvarno učinili sve što je u našoj moći, dakle ne postoji institucija u ovoj državi zaključno do predsednika Republike koja ne poznaje ili ne zna da postoji ovaj problem i da je taj problem najveći u Nišu. Dakle, rešenje jeste u Beogradu, rešenjem se traga, poslednju informaciju koju mi imamo jeste da se još uvek nema zakonskog modela za isplatu tih zarada. Država je jasno rekla da želi, uprkos tome što presude glase na preduzeće, a ne na budžet Republike Srbije, da država želi da nađe modus, ali da u tom modusu ne sme da se prekrši zakon o stečaju koji jasno definiše klasifikaciju poverioca. Dakle, svi traga se za zakonskim rešenjem. U ovom trenutku nemamo informaciju da je to rešenje nađeno, nemamo ni informaciju da država ne želi to da isplati, dakle, još uvijek je neki status quo, mi se borimo, dakle, bar 2 puta nedeljno i gradonačelnik i ja, dakle, kontaktiramo nadležne ljude, pokušavamo i do same premijerke, dakle, da dođemo i da tu temu držimo uvek aktuelnu, dobijamo odgovore, strpite se, još malo strpljenja, dakle, radi se na rešavanju tog problema. Radi se. Ja molim za još malo strpljenja sve one koji mogu da se strpe, koji ne mogu da se strpe, nekako iskoriste pravni lek koji im stoji na raspolaganju, pa šta možemo. Dakle, prosto u ovom trenutku, stvarno mi kao grad vezane su nam ruke, jer problem nije u našem
u našim rukama, dakle ne možemo mi da ga rešimo, a najviše se... Htjeli ste da izbjegnete teret nadležnosti, pa, je li tako? To stvarno, je toliko otrcana reč da i... Da, jer se upravo... mislim, ljudi vide nas ovde ispred gradske kuće, se skupljaju svakog utorka, evo danas i utorak skupit će se ponovo, dakle, neprijatna situacija, trošak za njih što dolaze, dakle, a situacija je takva da, dakle, da smo mi delegirali problem stvarno svi znaju i više je, ako mi verujete, i meni teško. Znam, dakle, pričali smo nekoliko puta. O tome ja mogu da zamislim kako je tek tim ljudima tako. Koji od toga možda treba da plate struju, treba da plate komunalije, duguju ili neka od izvršitelja sedne vrat. Znači, po meni i ono što smo i gradonačelnik i ja jasno ponovili, poslednji put kada smo imali prilike da razgovaramo sa premijerkom na tu temu, jeste dajte tim ljudima odgovor kada, kako i na koji način može, ili im dajte odgovor da ne može, da oni znaju više, da se, što bi rekli naši ljudi, opravljaju na drugu stranu. Gospodine Zdravković, zahvaljujem na razgovoru. Biće prilike da se viđemo još ono, tamo oko oficijskog doma do utorka kada kreće sajam naprednih tehnologija. Drago mi je zbog ovih nagrada, bit ćemo danas, to je, odnosno sutra na dodeli tih nagrada, bit ćemo u kontaktu. Lepa je stvar da se to nešto dešava u našem gradu i da ponovo postajemo grad ako i elektronik i naprednih tehnologija. Svakako da je bitno i da pozitivni primjeri idu iz našeg grada i da postoje neke stvari koje su značajne, lepe i vredne pomena. E, tako. U nastavku programa Jedna lepa priča dolazi nam iz čuvene laboratorije Neolab, laboratorije i poliklinika.